Povereništvo pokreta Dveri srpske u Boru održalo je konferenciju za novinare povodom Savin dana i obeležavanja 14 godina postojanja. Naš duhovni otac Sveti Sava bio je pravi istinski ambasador Srbije po celom svetu. Svuda gde je odlazio isticao ono najlepše što krasi srpski narod. Pravičnost, gostoprimstvo i milosrđe, a u svojoj zemlji radio je na pomirenju svoje zavađene braće i jedino je tada Srbija mogla da krene napred. Danas u Dveri, zajedno sa našim sportistima i našim mladim matematičarima i fizičarima, jedini pravi ambasadori Srbije u svetu. Da ističemo ono najlepše što krasi Srbiju, a u svojoj zemlji uporno radimo na pomirenju svoje srpske braće, da izbegnemo bilo kakve podele koje nam drugi do sada uspešno nameću. Nemojmo im dozvoliti da nas više dele na takozvane kosovske Srbe, Vojvođane, Srbi iz Republike Srpske, Srbijance, Srbi iz Rasijanja i Srbi iz Crne Gore. To je samo jedan srpski narod, ista vera i isto pismo. Put kojim je išao Sveti Sava bio je trnovit. Treba je tadašnji srpski narod koji je verovao u mnoge lažne, mrtve bogove usmeriti da veruje u jednog, Boga živoga. Danas Dveri imaju isti zadatak, da sadašnji srpski narod koji dalje veruje u obećanja mnogih lažnih marionetskih partija usmerimo da veruje samo u jednu, jedinu istinsku koju trebamo da poštujemo i volimo, majku Srbiju. Mi, draga braćo i sestre, drugi narod i drugu državu nemamo. To smo što smo i tu smo gde smo. Jedino složno, kako nas je učio naš pastir Sava, možemo očekivati da se vratimo tamo gde nam je mesto, među narode koji hodaju uspravno i dostojanstveno. Daj Bože da se Srbi slože, obože i umnože. Ovom prilikom Povereništvo Dveri je podsjetilo javnost da je ovaj pokret odlikovan gramatom patrijarha Pavla za svoj sveukupni rad i doprinos srpskoj duhovnosti.